Evo ga. Šta malo prije bude? Nema Genkula. Što je piju reći? Šta? Piricu. Ću ja donijeti. Stila palo piju. Neću, hvala. Nema sol za njega. Pa? Ja mislim da sam njemu donijeti. Nema sol, nema donijeti. Dobro, ali svejedno, bravo. Jesi dao koji gol? Ima sredla ovoj! Sredla ovoj! Mama! Sredla ovoj! A on se prosjede. Se rekao da ne utvikam na šmartnara, opet takhle prosjede. Tak to opet trapas. No a tak jsem také to představ. Ale to je dobré.
chceš. Co? Samo? Tak postawisz podesta. Czy nie grę można?
Da. Ja mislim da sam htjela više ne. Ja mislim da oni nisu niti i odbrati prije. Da je to gotovo. Oni posljedno bi... Da. Pa bi se oni prilagoditi. Da. Oni su se prilagoditi. I njihova probava i ljudi. Če pa dol eno mesto še ne. Malo Boga, tam se šel, pa se prosto dođe biti vodiče. Ja,